Porodica Vojnović Srepa je oduvek se bavila poljoprivredom, ali u stočarstvo su ušli silom prilika 1998. godine. Pošto nisu mogli da naplate izvezeni kukuruz sa Kosova, dobili su 10 junica, a 14 godina kasnije došli do savremene farme sa 50 grla. Jedno su od retkih gazdinstava na čijoj farmi je pola krava simentalske rase, a pola Holstein. Simentalac je otporniji malo, nema toliko problema pri teljenju, posle telenja manje su mleko kod njih, manja količina, mada ne neka velika razlika. Imale su bolja tela ako prodajete, znači da se lakše prodaje. A kod ovih, znači one su malo osjetljivije posle telenja, znači imaju tu problema i ketoza i dislokacija, znači njima treba malo veća nega da se posveti. Ali u suštinu, znači svaka ima neke prednosti, neke mane, ali eto, krenuli smo pola-pola pa ćemo vidjeti posle šta ćemo. Koje nam se malo na duže vreme pokažu bolje, onda znači njih ćemo ostaviti više, ali ja mislim da ćemo uvek držati malo da imamo nešto i za to. Trenutno imaju 21 kravu na muži, a kako su sve prvotelke, štalski prosjek od 20 litara je zadovoljavajući, kaže Siniša. Vojnovi su pre godinu i po dana uvezli Holštajna iz Nemačke, a simentalca iz Austrije. I već tada su počeli njihovi prvi problemi, jer su dve krave uginule. Jedna odmah po dolasku na farmu, dok je za drugu bilo još nade. Nijedna klanica koja bi uzela neće da da račun da izda. Znači ja faktički nisam mogao da pravdam zbog osiguranja. Znači za koliko para sam ja dao tu kravu na privatno klanje. Znači niko nije privatno ovako da uzmete. Znači nikakav problem nije bio, ali kad treba račun da se daje, tu je problem. Za veterinarske usluge Siniša je dao preko 200.000 dinara, ali to je bio samo uvod u neprijatnosti koje su usledile. Najveća muka bila je što su u objekat investirali preko 50.000 evra, nadajući se da će dobiti povraćaj sredstava od države. Ali uprkos potpunoj dokumentaciji, njegov biznis plan je odbijen. Onda je bila uredba o povraćaju 40%, čak i 50% za opremu za stočarstvo. Znači, nama je odobren kredit 8. jula. Sredstva su automatski prebačena, znači, za firmu koja nam je radila opremu, za stoku, za tu mešaonu i tu neke sitnice. Ostatak smo iz sopstvenih sredstava, građevinske te radove, još ono što nismo imali dovoljno sredstava dopunili. Nadajući se da ćemo dobiti taj povraćaj, kad smo uradili biznis plan, predali tamo, dobili smo rešenje iz ministarstva da smo odbijeni, u stvari da nam naš slučaj nije ni razmatran zato što je započeta investicija. Znači, država nam dala, država nam ne da u fazonu u tom. Znači, malo mi je van pameti. Da tako, znači meni je država dala, znači ja dinar, jedan živ dinar nisam u ruke imao, znači sve je prebačeno, znači to je država donela uredbu za te kredite i kada je trebalo da dobijem povraćaj sredstava, kaže da smo dobili, da smo započeli pre nego što je konkurs otvoren. Uspeo je Siniša da izvuče 40% sredstava za stoku, ali ne i za opremu. Planirao je da uzme i nov traktor, kao i mlekovod u vrednosti od 12.000 evra, ali je umjesto toga morao da proda sejalicu i stari traktor kako bi izmirio svoje obaveze. Međutim, ni tu nije bio kraj njegovim mukama. Kako ima samo 8 hektara svoje zemlje, njemu je na osnovu prava prečeg zakupa državnog zemljišta po uredbi trebalo da pripadne zemlja prve klase. Naravno, to se nije dogodilo. Nama su dodelili, znači, klasa koja je, ja ne znam da li je peta, šesta klasa, znači, sami špicevi, znači, trouglove parcele, sa puno potkisa i bilo je, znate kako, uzmi ili ostavi, ili imate ili nemate, druge nema. A imamo toliko zemlje, ja ne znam koliko je, možda ću da slažem, ali ja mislim da neki 500-600 hektara ima za prodaj, za licitaciju, znači a nama su, eto, tako je. Koliko ste vi dobili? Pa dobili smo 24 na osnovu broja grla, mada i to, pored bi treba po osnovnom grlu, po uslovnom grlu u stvari. Znači, to je grlo koje ostvaruje težinu do 500 kg.
Znači, mene to, znači, te junice, te bikove koje sam, znači, oni nisu ulazili to, da me samo na osnovu krava, znači, matičani koje, to su mi dodelili. I pored svega, Siniša je optimista u pogledu razvoja svoje farme. Bitno je da ima dobar genetski potencijal, pa će sve u budućnosti biti lakše, kaže mladi poljoprivrednik. Da je to zaista tako, već pokazuju neki rezultati. Kod Holštajna je, u odnosu na njegove krave, veća i suva materija i masnoća, jer je nekada za kilogram sira bilo potrebno 7 litara mleka, dok od ovih uvoznih krava treba između 4,5 i 5 litara. I saradnjom sa Imlekom je zadovoljan, ali ističe da je naučio veliku životnu lekciju kako poslovati sa državom. Ja kažem, ako i dalje pomažu, ja da slušao sam ministra kao biće koji prošle godine, kao i ove godine će biti pomoć stočarstvu, da vam sam rekao hvala lepo, ako pomažete i dalje tako, meni pomoć stvarno nije potrebna. Poštovani gledalci, od sada poljoprivrednu emisiju U našem ataru možete pogledati na internetu putem sajta www.poljoprivrednaemisija.com. Sve što ste propustili ili želite ponovo da pogledate, posjetite www.poljoprivrednaemisija.com.